Чао си на другари, мое име е Бануто и кой ще видите да си играм Minecraft мини игру под именом Sky Clash. Главное, ова е нова мини игра, колико што я знам и што е ово. Ту има класе, я нямам пойма. What the fuck. Главном, да, я први пут ово видим, тако да я ќе узмам Guardian, тако да. Да, главном, нека, я идем сада да играм едну партију. Главном, сад сам видел ово, играт ћемо соло и нећемо вар. Тако, играт ћемо соло и овај клип ће бити онако кратак. Главном, желим само вам кажем да фейскема у свако клипа нема, због тоа што я немам времена да увек снимам фейскем. Једноставно, мени камерица не стоји сво време овде, значи ја требам да је окачујем и да местим из почетка све и свашта. Да, играт ћемо мало овога и мислим да ћемо после, мислим овај епизод ће бити кратко, једноставно само да урадим, значи да избацим неку епизоду. И углавном, што се ради овом мини игром, значи имате честове, буквално ко Skywars, али једна је промена, једноставно немам појма што је промена, или можеш да знам. Сад ћемо видимо где је промена, играт ћемо заједно и тако то, тако да немам појма шта ми је, мало ми фрейм дропа, немам појма зашто. Окей, ако може сам сад средио, може и нисам, главно, идемо сад овако да лутуемо више стара, да се стекујемо и после да идемо да победимо. Колко играча има? 12 играча има. Ово је буквално као Skywars и често ви се рефилуј после неко одређено време, тачни одређени период неки. Главно, ово је лик има Diasword, од нашу овај чест, као екстра чест, али ја мислим да ово је лик... Окей, може да и ја сам мртав? Da, definitivno sam ja mrtav jer sam, tako da sad ću da uzmem ove neke stvari, će obučem na sebi, tako da ću stavim na sebi i idemo dalje. Čekajte drugari, ja sam dobio fireball, ok, this is going to be fun, iskoristio sam ga i to je tako loše. Ok, nemam pojma zašto sam ga iskoristio, ali nisam znao da samo to jedno imam, tad bi ga sačuvao, tako da da, ok, imam dosta srela, mogu da bow spamujem. Ajmo ga lik, pazi leđa, okej, ovaj skeleton se gubi u srcu, tako da ubio sam nekoga, nisam ja nikoga ubio, mogu biti full iron, okej, full iron sam, mogu da spojim u power 3 bow, power 2 bow stvari, tako da imam mnogo slabi mač, ali imam dobar sword, okej, ovo će biti clean up, ali to žešći, okej, nice, sad imam bolji mač, ali imaju tako mali durability, ali ne znam, popravit ću ih, možda. Ajde vidimo na kompas, ok, kompas kaže da je tamo neki lik, tako da uzet ćemo, opa, povišeno fire resistance, sad nam vatrata će fire, ne može ništa, uglavnom ima još 12 ljudi, što nije tako malo, ni previše, ni ništa, tako da morat ću da idem sa ovim buckama, ok, možda i ne. 50 metara, ok, taj lik je tamo, imam feather falling što je nice, tako da idemo sad ovako, skačemo, op. Tu imamo obične bucke, neke bucke ćemo stavimo tu, uglavnom ovo ćemo stavimo tu, jel se TNT ovoma pali, ja mislim da, tako da uzet ćemo tu protection 4, ali ovo su leather bucke, ili diamond, šta piše, grand, a ne piše, ja mislim da su leather ipak, tako da samo obojene, like na spavnu, ok, like na spavnu, ništa strašno, neko me puca, ne, oni se bili na spavnu, tako da ja ću kasnije ići u clean up, samo da lootujem još ovo, power flame 1, okej, ali ne znam, baš uzet ću baš ovako puno strela, nemam pojma zašto ne sećam nijedan deo, mislim, zašto pričam svoje vreme, nikad nisam pričao svoje vreme, ali nema veze, idemo sad ovako, opa, gang, znam se, ništa, nisam ništa rekao, copyright, nema bre, evo ga to, fireball, uzet ću mjesto ovo i uzet ću ovaj sweetness i stavit ću ga na like spavnovo Ender Dragona. Najj, sad će da nas uništi i taj Ender, okej, ovo smo imali leaping i sve to i feather falling, ali ne, ipak je ovo bolje, tako da imamo da si stavimo sad sweetness, da lootujemo i ovo, tu imamo diamond bucke koje nam ne trebaju jer imamo ove, oh fuck, koliko smo brzi, power 3, nice, može i to, nemam pojma zašto tako pričam, aj na veze, flame, blablabla, instant health, blablabla. Idemo dalje po ove likove, tu imamo jedan, nemam blokove, trči, okej, pucam je Skelly, ali Skelly nije uspio ništa da uradi, op, tu se nalazu ekstra stvari, Ender Pro. Ne,
Okej, ovaj lik je... Ovaj lik je previše stekovan. Što će biti loše za ubit njega, ali mislim da ću uspjeti. Ja sam uspio. Jeli mačko, dođi vam. Op. Jan Gepel. Op, on će tu da me fuluje. Opet me fulovao. Okej, kombo. Dobar kombo, drugari. Okej, nisam ga pogodio. On hoće nešto da uradi. Znam taktike te tvoje. Stare fore. Okej, mnogo se brzo regeneriše. Lik ima neke pušene. Jednostavno ubiti. Ali, ne. Okej, ništa. Okej, pao je. Pao je Tender Dragona, tako da ostaje još jedan lik. Oh my god, ovo može da biti dobar game. Uglavnom, taj Tender Dragon napada samo... Oh, fuck! Zapalio sam i sebi, pobedio sam druga... Pobedio sam! Prvi put sam pobedio GG, pobedio sam lika koji je imao zmaj, idemo još jednu rundu i da. Tako da idemo, imamo jaja ova, tu ćemo stavimo njih, tako da da. I neki ljudi mi kažu svaka ti čast što snimaš tako lošom aktivnošćom, tako da hvala vam na to, uglavnom, naravno da ću da snimam ove like. Hake! Daj me beži Endermanu! Okej, ubio sam dvoje, okej, ovo sam dobro uradio. Tako da ove 5.25, okej, uzet ću to, okej, čuo sam nešto, gdje si? A, taj... ovo klika sad ćemo da izudaramo tako jako. What the fuck? Šta se? What the fuck? Šta se? Šta se? What the fuck? Okej, ovaj lik ima mnogo... Ubio sam ga! Oh my god! O, čoveč, ovaj lik je imao, kako se zovu oni? Oni veliki bre. Sharpness 5, šta će mi bre lopata? Sharpness ne radi ili radi? Nemam pojma, ovo ima koliko damage-a? 7.25! Ja ću napadam sa lopatom. Znate, lopata na dvojkicu, jaja tu, jaja možemo na... Okej, možemo na testu. Okej! Okej, ne koristim to što trebam da koristim, uglavnom da, ne koristim to što trebam da koristim. Šta trebam da koristim? Okej, ova tekstura ima zgličani bol. Jedi mi ti to bre. Ja neću da se pijam. Oh my god, ovaj... Okej, ubio sam... Ovo je haker! Okej, ubio sam... Ovo je haker! Oh my god, pa drugari, ovo je haker! Da, drugari, mi znamo da letimo, vidite. I kikovali smo se zbog flya, vidite. I sad mi je tekla još jedna stvar kad sam jeo i sve to. Tako da uglavnom, kada ja nekad snimam klipove i nekad sam umoran i ne pričam baš lijepo. Plus znate da sam iz Makedonije, da nosim protezu i da sam pravio operaciju. Uglavnom, ne znam zašto ima takvu komentaru. A neki lik mi to komentariše koji ne sme da pokaže svoj glas. A ja sam znao da će biti hate komentar zbog mog glasa, ali ipak sam... Počeo da snimam, tako da, eto, vidim, ispostavilo se da će, tačno sve to što sam i kako i mislio, tako da uglavnom imam hate komentara što se tiče glasa. Da, uglavnom imam hate komentara što se tiče glasa, ali šta je tu je, i sad nećemo pričati u temu, nego ćemo se koncentrišati na igru, tako da da. Tako da ovo je zadnja partija, moram pobediti jer sam samo jedno pobedio, iako je ovo teško igrati solo jer ima previše likova. I jednom do drugom smo i moramo brže lutujemo sve chestove. Opa, okej, ovaj chest nije bio tako loš, sad sam full armor. Nice, idemo sad dalje, zašto tako pričam? Ne znam. Evo, onaj lik me centrira, hop, idemo mi da stavimo nekog ko će da nas brani. Idemo ovo tu, hop, opa, invisibility, njegova veštica je bacila invisibility na njega. Ma, zašto jedem to? Ne bro, ova mini igra, uglavnom skaj. Idemo sad mi da turkamo likove sa ostrvima. Neću da se pijam. Beži od mene. Ajde dojdi, ajde dođi bre. Ajde beži. Beži reko. Beži ti. Bežimo mi, imamo mač. Opa, nice. Ubili smo lika sa fishing rodama i to je prekinjuš. Uglavnom to su dva ista mača, ali ta će sorda. Ajde na veze. Opala. Oho! Ovo ima troduple jače mač od me! Beži! Bežimo negde, rekao! Okej!
my god, stavio sam ovaj chest plate. Da, vreme, beži. Beži nazad, beži nazad. O, zmaj. O, gdje ti ide? O, čovječe, idemo sa strane. Idemo sa strane jer tu umremo 20% Okej. Okej, sad smo na sigurnom, jeli? A smo na sigurnom, možda li nismo, imamo pušen u stren, što ćemo popijemo kad nas napadne neko previše jak. Šta bre ti želiš, šta bre želiš? Idemo da ubijemo ovog lika, sad, fuck. Okej, ja mu dajem prevelik damage, tako da on je definitivno mrtav, dole imamo još jednog, okej, ovo može biti GG za njega, uglavnom može li da umre. Sad tu odmah. Okej, nice. Šta me tu... Okej, neće ovo više. Šta si lutovao, šta si uzao? Ha, uzao je bol neki lik. Okej, uzat ćemo i mi. Okej, flame, ne. Okej, ne treba mi to. Ove kompa ću baciti, šta će mi toliko kopasa. Opa, neki lik mi se popeo. Neki lik mi došao. Pa čekaj, Đurđo, sad ćemo mi tebe jezovati tu. Op, šta me to lutuješ, a? Evo mi lutuje, to drugari. Ovo mi lutuje to. Imam dosta strela, imam ovu kapicu dijamantsku, tako da će dajmo helmet. Uzat ću i to. Okej, ovo može biti GG za sve njih. Uglavnom, samo ako padnem, to će biti veoma loše. A to ne želim da se desi, tako da, koliko imam ja... Nećemo, pijemo jer ovo traje kratko, tako da sad imamo previše strela. To je to. Okej, ovaj lik je mrtav. Sad ćemo da ubijemo i ovog. Okej, nice, i pobedio sam. Ubio sam ih u isto vrijeme, tako da da. Drugari, ja se nadam da ste uživali u ovome klipu, ako hoćete još sve kreše ili mini igre, ostavite like ili komentar. I ja se nadam da ste uživali u ovome klipu. I ja sada idem lijepo da editujem ovaj klip, popričao sam sve što sam htio. Što sam htio, tako da mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, čao.